I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, mi ćemo danas igrati PES 2005 i ajde počnemo. Ok, idemo na meč. Ja ću da budem... Ajde... Da vidimo šta ovdje ima. Gdje je Barcelona? Evo je. E sada protiv koga da igram? Ne protiv Nemačke. Evo ga. Protiv njih ću igrati. Dobro. Dresovi su kompletni. E da vidimo, jedna zvezdica. Znači ja sam bukvalno tek počeo da igram. Da izaberemo stadion. Ok. Orange Arena. Ajde, može ovaj. Ok. Change player. To nas za sad ne zanima. Set formation. Change. Može ovo. A3. Start match. Ok. Vatromet bre pucaju. 2 stepena noću je. I 62% su šansa će pasti kiša. Ali to nije važno. Ok. Gdje bre ovaj igrač? Oni izašli, pravi se pametni. Gde nam je Čavi, gde nam je Messi, gde su nam svi? Dobro. Dosta šale na stranu. Znači sad ću se potruditi da budem dobar. Ok, ne. A šta me bre obaraš? A brate. Ja vam kažem, tek sam počeo da igram. Ne igram ja ovu igricu tako često. Beži, sklanjaj se. Sklanjaj se, brate. Ma sad bi faul napravio. Ajde. Brate, za malo mi dali go. Ajde, bolje da dodam. Ovom svom. Ajde. Dobro, i ljudi, nadam se da uživate u ovom retardiranom gameplayu. Ajde. A ne! A ne! Za malo sam im pukao golčinu. Ajde. A brate, golman kako brani! Kako brani! Au te bra. Kako brani. Ok. Dobro. Sad imam šansu. Sad imam. Za malo! Kako ovo moguće? Ronaldinho mi promašio. Ali Ronaldinho. No šta Ronaldinho? Ti si mi grozan. Gadiš mi se, Ronaldinho. Gadiš mi se. Ronaldinho beži. Ronaldinho, ajde. Ok. Dali mu. Ajde, šut. Offside. Brate. Mili. Ok. Dobro. Dodao sam. Klikni kocku na X. To. Imao sam šansu.
Izvinite što se derem. Ako vam to smeta, napišite u komentare. Ali ja mislim da bi trebalo da se derem. Zato što ne mogu ni jedan godin da. Znači, šansi 20, a golova 0. Sad će da bude, Sad će da bude nešto. Sad će da bude koja šansa! Mislio je da će nešto da bude. Šansa je to bila velika. Ok, uskoro završavamo ovo poluvreme. Razumem se ja u ovu igricu, nego na jednu zvezdicu golmani brane ko da su kraljevi neki. Izvinite, nisam zbog toga kriv. Sad što više da udaljim od svog gola i da im dam neku golčinu. Mislim da se to neće desiti, ali... Deco moja slatka, ja igram ko noob. Deco moja slatka. Vidi kakvi su imaju svi bradice. Svi imaju po jednu bradicu. Dobro. Svi imaju jednu bradicu. Kod frizera nisu ni obrali kosu. Vidite kolike kosine. Brate, jer ovo normalno. Ajde. Brate, ovi iz ovog sela su ti... Ovi iz ovog sela su vam malo... Znam da su slabi, znam da sam na jednu zvezdicu, ali ipak ljudi, ovo je nenormalno. Znači, nenormalno je. Sad! Ne! Punu kocku! Ne puni kvadrat! Ne ništa! Ja da sam Čavi, kako bih ja izriblo? Ja da sam Čavi, avi... Ne. Ovo je bruka, ljudi. Ovo je, znači, bruka. Bijeće ovdje penala, vidi se. Bijeće ovdje glupih penala. Ok. Znači, rekao sam, bit će penala. Penale se htjeli, penale će ti dobiti. Ne. Lavno je mogo i glavom da dohvati. Dobro jer su tako glupi. Dobro je jer su tako glupi. Yeah. What the fuck. Beži. Ne. Ko je izbacio? Wow. Kako su glupi. Ajde samo ja lepo da dodam. Bileti, ko ti je taj Bileti, alo? Bileti, budaleti. Budaleti, ljudi. Budaleti. Ajde. Da, budaleti. Već 9 minuta igramo. Brate, kakva je ovo bila šansa. Ok, uskoro završavamo s ovom glupom utakmicom. Gličevi su najbolji. I najsrećniji kad se meni događaju. Samo što u fudbalu čak ni nema gličeva. Barem tako ja mislim. Tako da u fudbalu nema gličeva. Da. Kretenu, 2 minuta. Još samo 2 minuta. Ovi nubovi tu šutiraju. Ok, nubovi. Dođite, nubovi, dođite.
Brate, ja sam noob, ja samo bukvalno šetam po stadionu. Hvala ti, golmane. Hvala. Molim lepo. Da, bit će ovdje. Ne, sad je extra time. Ok. To extra time. Ok. Trči, samo trči ka njihovom golu. Samo trči, drči. Ja trčim, a ti drčiš. Ok. Ovo je složen i lepi gameplay. Baš je složen. A beži! Za malo! Sam vam rekao da je ovo složeni gameplay. Sećate toga kad je bilo pre 10 sekundi? Pa šalio sam se! Ovo je najgori gameplay ikad! Bileti. Ajde bileti, oj bileti, ajde bileti. Čanko. Čanko, crni čanko. Cigane moj, čanko. Ok, ljudi, završili smo prvi extra time. Sad neću ni da diram joystick. Evo, ne diram joystick. Nisam dirao, brate, joystick. Što? Pisalo je 0 minuta. Sad je 0 minuta. Ovo će 100% nam bude najduži video na cijelom kanalu. Dobro. Ovo je drugi produžetak extra time-a i ovog složenog gameplaya. Sve strašno dobro uklapa u harmoniji gameplaya. Harmonija gameplaya, najnoviji izvor YouTube-a. Ali sam ja to sad govorio kao naučnik. Zamisli sad da mi daju go. Zamisli, dobro je. Znači, imamo još malo do kraja ovog extra time-a. I onda krećemo sa penalima, opa! Penali, ali ne pali, mali ne pali, penali. 27, 28, 29, seljak 30, opet 0 minuta produžetka. Bijeće ovdje ozbiljnih penala. Znači samo ako ja ne uradim ovo. Ne znam ni šta sam uradio, ali to sad nije ni bitno. Ok. Neće ti biti penali. Penali nema šanse da budu! Kakva golčina! Kakva golčina! Bravo, brate, najjači si! Bravo! Ti si doprineo da ne budu penali! Bravo! Bravo, brate! I ljudi, to je bilo sve što se tiče ove epizode i poz!